Nemci ili odnosno građani Nemačke. Kako oni? Građani Nemačke. Građani Nemačke, kažem, znači postoji nekakva svest koliko god je ta desnica u nekakvoj narastanju i svo to ludilo. Znači ono to, ono je izvrno naše. Mi imamo jedan ozbiljan problem. Mi imamo problem da nemamo baš na koga da se ugledamo. Mislim, nije baš nam, ni okruženje nam nije, ne znam, naši glavni prijatelji su sve, ono, ne znam kako da ih kvalifikujem, a da ne bude uvredljivo, od Orbana do Erdogana, do ne znam, nama je u Poljskoj bio isto onaj prijatelj. Znači svaki, ono, kako da kažem, ekstremni deo nekog društva koji postoji, koji je stice okolnosti slabošću društva. Mm-hmm. Znači ovde je levica i uopšte znači ta socijaldemokratska pozicija pokazala jednu slabost koja je dovela do toga da jača takve jedne pozicije da jačaju u celom svetu. Sad si upotrebio da pišemo neki naučni rad, ono keywords, ključne reči ili ključna reč bi bila kriza. Dakle, iako je Fukuyama predviđao kraj istorije, no, i da je pobedila sloboda, izgleda da je sama demokratija, sama sloboda kao takva je u krizi i da se sada javljaju ovakve pojave kao posledice te krize. Dakle, ljudi koji su nego jednostavno virus antisistemski koji bi sve okrenuli na glavačke, realno. Čak demokratija i zemlju koja je rana. Najmanje, kažu, najmanje loš sistem i tako dalje. Znači, ne postoji idealni način biranja elite koja treba da predstavlja jedno društvo. Neki kažu da ni ne treba da bude elite, da prosto su svi ljudi jednaki, svako ima pravo da u svom nekakvom habitusu participira društvu, vlasti, što se delimično slažem. Naravno, dođemo do ipak predstavnika tih, do nekakvih predstavnika i ti predstavnici predstavnici te desnice ili tih, oni su u prednosti, jer su tu ta laka rešenja i ono na, kako da kažem, stalno na u ponudi. Znači, kako da kažem, ti ne očekuješ sada, ja sad ne očekujem kad izađem iz ove, iz studija KTV, da me neki ludak sačeka sa letvom u glavu. Ali on, to je moguće, kako da kažem, on bi bio u prednosti, jer ja ne očekujem. A ja ne očekujem, ja nikad nisam nikog čekao sa letvom iza ćoška. Pa, to je malo infantilni pogled na svet. Ako ja ne želim nikog da udarim letvom u glavi, ne, ti misliš kažem, da neće niko udariti. Ne, ali ja vidim, čim sam ja rekao, znam mogućnost. Da postoji mogućnost, nego ti govorim da ne mogu sada da očekujem. Sada idem i gledam leda. Znači, u tom smislu, fašista i te, kako da kažem, grupacije, oni su u prednosti startnoj. S tim što one uvek izgube, mislim, iz mog ugla, kako da kažem, meni nije. Da li misliš da će ova pojava ostati na margini ili će te neko smatrati političkim dinosaurusem zarobljenim u, na primjer, 90. ili 2000. Evo, ja verujem. Čije vreme prošlo. Evo, ja verujem da nisam dinosaurus, da ove vrednosti koje ja promovišem, one su univerzalne. Mislim, kako da kažem, evo, mi smo deo hrišćanske neke civilizacije, hteli, ne hteli, prosto ovaj deo sveta bio ateista ili ne, znači mi vrednosno negde prihvatamo. Znači, to sve što ja promovišem, to sve što ja zastupam, što ja želim, to je već deo nekog kulturnog modela, društvenog modela koji je ovde na sceni. Da li je on u ovom trenutku superioran, da li je on na vlasti, nije. Da li je on u manjini, vrlo je veliko pitanje da li u manjini ili većini. Znači, naravno, mi bi morali stvarno da imamo otvorene medije, otvorene društveni dijalog.